E sad, taj tvoj nadimak, pretpostavljam da te prati još od mladih dana. Pa nije od mladih, nego kao klinca. Još kao klinac, kao klinca. U Valjevu, ja sam rođen tamo i svak je morao da ima nadimak. A ja sam ga dobio na fudbalu. Nekako imao sam neke, sirotinjano kako smo bili, ono, deca. Ja sam nosio čalove, neke cokule. I promašim loptu. Na fudbalu, cokule. Na fudbalu. Udarim ga ovdje, jedan ga je udari, ga kao onaj pravi geđa i ja, evo i danas, to je, i danas sam ostao geđa, ali meni to ne smeta uopšte. Jednom je Žika, što vodi Sarenicu, on je nekad vodio onaj po selo. Ovo na Kalemegdan. I ona puna tamo, sala, ona, da, stadion. Kalemegdan, da. I on mene pita, geđo, šta ti to znači geđa? Pita tebe Žika, pita Žika šta znači geđa? Pa, ja, a ja mu kažem, to ti je na španjolskom gospodinu. Ali te nastavno španjolsko. Pa to si me oduševio. Pa da, na španjolskom gospodinu.